Pa će ga pomeniš po ruci. I bati te radi. A? To tvoj brat? Da. Je lek? Da. A kako se zove? Oki. Pa daš u kući? Da. Dobar Oki. Dobar. Dobar. Hoćeš da ga maziš? Polako, Samo samo polako. polako. Bravo. Vidiš kako spava, bata. Sladak. Oki, dobro. Ćemo sačekamo da se probudi pa da si igramo s njim. Budi se, bata. Se budi, bata. Neću da plaću. Nećeš da ga budiš. Nek spava da poraste. Mama, pa da ustane. Jeste, šta ćemo onda da radimo? Neki krug. Veliki krug i da igramo. Da plaću Oki. Da poraste Ogi, napravimo veliki krug. Onda budi, da plaću Oki. Veliki. Veliki, onda ćemo da igramo ringeraja. Veliki. Veliki krug. Onda tada dodam. Na neki krug. U koga ćemo još da zovemo? Nego Dukani. Je. Pojem i Tanić. Sve ćemo da izvemo. Ćemo i Doroteju. I kažem i Uku. Ujnu. I Ujinu. A baku Deku? Hoćemo. Hoće ga Sašu? Ćemo ti ga Saša zove? Da. Hoćemo. Mali došao, bata kući. Da. Šta bi? Vi? Šta bi? Joj. Se radi on kino?